Vaterpolo Savez Srbije izabrao je Pirot kao bazu za pripreme kadetske reprezentacije Srbije pred učešće na Evropskom prvenstvu u Bugarskoj. 25 najtalentovanijih dečaka u Srbiji 2004. godište i mlađi konkurišu za mesto u reprezentaciji na ovom velikom takmičenju. Selektor je jedan od naših legendarnih vaterpolista Živko Gocić. U stručnom štabu su još i Miloš Korolija, Mijat Mijatović, Vladimir Obrovski, Stefan Durlović i kondicioni trener profesor dr. Bojan Međedović. Zanimalo nas je koliko su ovi mladići talentovani i kakva su očekivanja. Koliko ima štofa, to ćemo da vidimo. Ove momci su u svakom slučaju ono što je jako bitno, jako disciplinovani, dobri momci, koji su svesni, upravo svesni te težine, jeli, nošenja kapice reprezentacije Srbije u vaterpolu. Mi se trudimo da izvučemo maksimum svakog od njih. Za koji će to rezultat biti dovoljno, vidjet ćemo, ali suština jeste da nama nije primarni cilj Evropsko prvenstvo za njihovu generaciju u Burgasu, već da što više kandidata ovih pripremimo za nešto što će ih očekivati u kasnijim uzrasnim kategorijama, a finalni proizvod treba da bude A reprezentacija Srbije i nastup na olimpijskim igrama, recimo 2028. daj Bože i 2024. ali o tom potom. Sve do 12. juna kadeti Srbije imaće u Pirotu dva treninga dnevno u bazenu, još sat vremena u teretani. Kako god se ih ističe, imaju idealne uslove za rad. Tako je, više od 5 sata, jel dobro, to je otprilike neki, jeli, naš neki standard. Što se tiče uslova, fenomenalni su uslovi. Još jednom kažem, velika zahvalnost gradu i upravi bazena. Stvarno, ja sam prvi put ovde, ali ovo su bazeni, ovo su uslovi na bazenu i u teretani kakvim mogu da se podiče i veliki evropski klubovi, veliki evropski vaterpolo i plivački centri, tako da ja se nadam da ćemo u budućnosti na pripremama ove reprezentacije imati neke klince iz ovdašnjih kluba. Gocić je naglasio da je za naš vaterpolo važno da se stvore novi centri. Zahvaljujući uslovima na bazenu i podršci gradske uprave, Pirot bi u budućnosti mogao da postane baza ne samo za pripreme mlađih kategorija, nego i seniorske reprezentacije Srbije. Ima i poruku za sve mladiće koji treniraju u vaterpolo klubu Pirot. Vaterpolo je sport koji nije u materijalnom smislu isplativ kao neki drugi. Znači, vaterpolo pre svega mora da se voli svim srcem. I ako se zavoli svim srcem, onda postoji preduslov da se nešto napravi. Ukoliko se bavimo vaterpolom zbog nekih drugih interesa, mislim da je to pogrešan put. Znači, vaterpolo mora da se voli srcem i dušom i telom i onda iz toga, znači, proizilazi posle i želja i motivacija i potpuna posvećenost i odatle možemo da istrpimo, jeli, snagu i sve druge faktore koji su nam potrebni za uspeh. Tako da svu sreću želim vaterpolo klubu Pirot. Nadam se da će, eto, i ovo naše gostovanje ovde, ovo leto, da će biti još jedan dodatni motiv za ovdašnju omladinu da krene da se bavi vaterpolom, jer znate i vi, mislim, imamo ogromnu tradiciju u tom sportu i mislim da nam trebaju ovakve sredine. Evropsko prvenstvo u vaterpolu za kadete biće održano u Burgasu u Bugarskoj od 21. do 28. jula.